Dragi moji, ne bih se ja mnogo ni okupirao ovom temom da ova tema nije okupirala nas. I da mi jednostavno nije žao devojke koja je pokazala ono zbog čega je došla na ovo takmičenje. U pitanju je naravno Vanja Knježević, veliki pozdrav za nju. Bez obzira na sve komentare koji su bili, devojka je zaista dobro iznela pesmu i ne, nije tetka, devojka fenomenalno izgleda za njene godine, ali o tom potom. Ajmo mi prvo da krenemo od jednog novinskog članka koji se skoro pojavio, a kaže ko podrži Vanju više sa mnom raditi neće. Ako se uzmu u obzir ko je to izjavio, osoba od koje verovatno su svi rokeri digli ruke i koga su se odrekli svi oni ljubitelji žestokog rock'n'rolla, jer se u našem narodu, što bi rekao naš narod, prodao veru za večeru, i dokazao da ne ostaju ipak samo najjači, već ostaju oni koji se dobro prodaju, zar ne? Ali, ajmo mi da krenemo na komentare. Komentar jedne prestižne članice žirija je bio, recimo, ovakav. Vanja Knežević, prva pesma. Sa 18 godina ti ovu pesmu ne možeš da doživiš. Prva pesma, bez emocije koju treba da imaš, ne možeš imati jer imaš 18 godina. Pod 2, silovanje. Evo ovako. Šta reći, a ne zaplakati? Prva stvar, osoba koja nije merodavna da komentariše nečije pevanje, a još manje da komentariše nečiji doživljaj emocija. Neko ko ne zna život te devojke, koja ne zna šta je ta devojka prošla, da li je nekome posvetila pesmu, da li je emotivno doživjela pesmu ili nije ona da priča o nečijem pevanju. Uostalom, svako ko iole malo se razume u sve ovo, u ovaj show biznis, zna da dotična članica žirija nije ovde da bi komentarisala nečije pevanje, jer prosto ne može da komentariše pevanje neko ko sam jedva na cilu ubode 2 tona i to iz 1001. pokušaja. Draga Vanja, sve ove komentare na jedno uvo su ti ušli, na drugo su ti izašli, a što se tiče silovanja, jedino silovanje koje je ovde urađeno je od strane članice žirija nad ovom devojkom i to je jedno teško silovanje duše. Sljedeći komentar nije ništa bolji, ali dobro, s obzirom od koga dolazi. U drugoj pesmi, dikcija, kod verzije Jelene Tomašević, 0. Sljedeći komentar, dikcija. Ajmo ovako, jedan savjet što se tiče dikcije, s obzirom da se bavim glumom, s obzirom da sam imao dikciju, s obzirom da sam učio o dikciji. Čak i da je problem dikcija, to se ne kaže na ovaj način, nego se to kaže na jedan mnogo lepši način. Naprimjer, da je osoba koja je dala ovakav komentar zaista znala šta je to dikcija, ona je mogla da kaže da eventualni problem sa dikcijom možeš popraviti uz pomoć ovoga, a ovo je pampur. Kako? Tako što ga lepo staviš u usta i onda izgovaraš, to jest trudi se da razgovetno izgovaraš rečenicu po rečenicu i tako popraviš dikciju. Ali, pošto se radi o osobi koja ne samo da ne zna šta je to dikcija, već koja od to malo škole koje ima, a iz koje su je kasnije izbacili, ima svega veliki odmor, stvarno je, draga Vanja, suvišno da ovakav komentar uzimaš za ozbiljno. Mislim da ti o dikciji priča neko ko ima pola završene srednje škole, a i to malo što je završila, to je više provela van učionice nego u učionici. Molim te. I ovo neka ti na jedno uđe, na drugo izađe, veruj.
Dolazimo do onog najsavršenijeg komentara, modni komentar istaknute članice žirija, koji kaže upravo ovako. Izgledaš sa 18 godina kao tetka. 0. Sa 18 godina moraš bolje da izgledaš. Ne, nikako, draga moja Vanja, pazi ovako. Sve što si sad čula, a ti radi upravo onako kako si krenula da radiš. Prvo, ne izgledaš kao tetka. Izgledaš kao jedna normalna 18-godišnjakinja, jedna normalna devojka koja je došla da pokaže svoje pevačko umeće i u tome je uspela. Jer veruj mi, izgledaš bolje od članice žirija koja te tako komentarisala, pevaš 1.000.000 puta bolje od te članice žirija. Tako da, nikako ne izgledaš kao tetka i ne može da ti kaže da izgledaš kao tetka neko koji je u svojih 18 godina izgledao upravo ovako. A pored toga, draga moja Vanja, ti ovdje nisi došla da bi izgledala, valjda, već da bi dokazala svoje pevačko umeće. Jer ti nisi ovdje došla na izbor za najfuksu, nisi ovdje došla da se krešeš sa krinusima, nisi ovdje došla da bi se udala za nekog dobrog fudbalera i zaista ovo u čemu si ti bila odevena za tvojih 18 godina ne da je primereno, već da ti izuzetno lepo stoji. Tako da, draga Vanja, opusti se, gledaj svoju karijeru, a ovakve komentare iz frustriranih i nezadovoljnih osoba, nezadovoljnih zato što dolaze i mlađe, i lepše, i bolje, i raspevanije, kao što si ti, na primer, molim te, okači mačku o rep i ne obraćaj puno pažnje. Tvoje vreme već dolazi. Veliki pozdrav za tebe, a naravno veliki pozdrav i za članicu žirija koja od svega pravi show, pa je rešila i od ovoga da napravi show, pa makar i na štetu nekog drugog.